Dobro, poznato da ništa ne uspeva kao uspeh. Posle blistave pobede u Zemunu protiv Borca, košarkaši Pirota imaju realne izglede da se vrate u košarkašku ligu Srbije. U sjajnoj atmosferi dočekuju narednog protivnika ekipu Hercegovca iz Gajdobre. Pogotovo sada kada smo svaki korak sve bliže cilju, to je plasman u KLS, a i mislim da smo ostali dužni navijačima, pogotovo posle poslednja dva poraza kod kuće, koji nisu bili prijatni ni malo. Ostali smo im dužni dobru igru i pobedu koju iskreno se nadam da ćemo odneti sutra, naravno zalaganje pre svega, ali motivacija uopšte ne zaostaje što se toga tiče, spremni smo maksimalno. Spremamo se prvenstveno za nas, da radimo ono što nam odgovara, da ih uvedemo u naš ritam. Mislim da se mi pitamo za ovu utakmicu, kako mi budemo otvorili, tako će biti. Uvijek je lepše i lakše pred punim tribinama. Jeste, zato i kažem da smo ostavili dužni navijačima i volio bih da dođu opet i u većem broju nego što su bili za Suboticu, tada je hala bila prepuna i bodrili su nas čak i kada smo igrali katastrofalno, gubili 40 razlika u jednom trenutku. Ekipa Hercegovca ima mnogo iskusnih igrača i neki od najboljih basketaša 3-3 na svetu, predvođene Stojačićem. Ipak, kako kaže trener Milovanović u hali Kej, pita se košarkaški klub Pirot. Tu je Stefan Stojačić koji je broj jedan u tom, najbolje na svetu, zvanično, koliko ja znam, jedan od njih. Tako da, bez obzira na to, oni su doveli iz Proletera Berbakova, pleja koji je igrao već protiv nas, imaju par iskusnih igrača poput Đumića i Ivelje na centrima. Ja sam siguran da će oni tražiti šansu ovde, jer je, kako bih rekao, naši centri su mlađi, pa verovatno neka razmišljenja idu u tom smeru. Ključ će biti u odbrani i bukvalno u odbrani reketa, tako da mi poznajemo tu ekipu u velikoj meri. Tu je Janjić koji je izuzetan igrač, mi smo juče gledali neki, pripremali se pa smo gledali video i nabrali 6 igrača koji su igrali ABA ligu. I Milovanović poziva navijače da dođu u što većem broju i budu 6 igrač košarkaškog kluba Pirot u jurišu ka košarkaškoj ligi Srbije. Realno očekujem sutra da bude jedna dobra utakmica. Imamo Legiano, nešto je Đonlić prst povredio, imali smo nekih sitnih stvari, radili smo 2 dana kompletni pa smo bili oduševljeni, pa onda ponešto se dogode, izvrtanje i tako dalje, ali to je sastavni deo. Međutim, bit ćemo kompletni svakako. Svaka utakmica je jedan korak, kako bih rekao, vrlo bitan za nas. Vidjet ćemo zašto će biti dovoljno. Mi smo dugo pričali da se borimo za opstanak i tako i bilo. Sad, onako i prošli put rekao, apetiti i ambicije se menjaju, shodno tome šta smo uradili. Nije nerealno, vidjet ćemo. Utakmica KK Pirot Hercegovac Gajdobra igra se u hali Kej u subotu od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. Bez obzira na to, pozivamo sve ljubitelje košarke da dođu u halu Kej i pomognu našim košarkašima da ostvare važnu pobedu.